Albanija, Makedonija, se je nao čuvali. Tam se izvodi. Njega ima jedno mesto gore na planine Begeta. Ne znam to što go pojim, da je jedna koga sanca to je pod nekakav vagar. Togava se vidio sam zvol oko će reka da je stekla. I ne se miša sa se zero. Nego odi zvorite i da tako malo. Sebe se vikačuje. Tako, tako, voda teče kroz faktički deli Ohridsko jezero. Da, da. Na, na i tako da i to i koje to je pisala knjiga ta Torbešite v Mizija Trakije. Mm-hmm. Piše na knjiga da. Torbešite i pomacite v Mizija Trakije ođe je čovjek, a moj magistar je pokrešto je ođe. Mm-hmm. I tako sa onega se znajme i lani Sakarniš je beše na simpoziju Mijahneoskopio fond, to već ko beše te ritmu. Tako, tako, tako. I to je beše jedino od izlagačite. Naziv doktor Albanije, Hasan Džilog ima od Makedonije i to je od Bugarije. I izlaga je na tema torbeš i pomasi i posle diskusiji. Teri diskutiraš ja Žijakup od Sadik i Drizi i tako. Thank you.